Najbolje lopte da presi.
Ali! Ostali! Nije, nije, ti vidi zadatku. Ne, dođi. Pa nemoj to raditi, Dejane, idi u kurac, gubiš snagu. Da, ovdje. Evo si snagu tam gdje ne treba. Da. Ne, gorma ne. Bravo, man. Šta, jedan? Pa ne ume ovo, bre, koji mi tu? Pojma nema, kad spimo vodu se ne. Bliže, man. Pa ko da god? Okreni! Ajde sad! I da loptu! Ajde! Ajde, skroz! Zvuda! Bravo, Maestro! Bravo, Boske! Bravo, Boske! Bravo, bravo, Boske! Čuti! Ne, odi za mi to! Odjebi! Bravo, Zaciju, Boki! Bravo! Zvuda iza lopti! Odigro i ubacio! Mama, kako je vas odigrao? Još jedan i nemo. Bravo vas, Zaloki! Bravo vas! Ajmo dalje, ajmo dalje! Bravo, Boske! Bravo, majstore! Nisi rekao se kosti. Jel on ne vidi da treba da nekog drugog da uvede kod Markovića? Jel on ne vidi to? Da, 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 da. A šta šta da radi? Daj Božio! Boža! A, dobro je Boži! Bravo, bravo,
Bez faula. Šut! Golmane! To je lopta 6 dana bilo. To je njegovo. Prviti golman, ne već. Zlađi, vlačo, ne boj se nikom. Bravo vas. Jastavi. Bravo. Ima pravilo, ljudi. Thank you.
Prođi tako! Tako je, prošlo se! Pa ide, pusti je! Sačuvaj! Čemu to da ga ovo deli? Ajmo, ajde, ajde! Ajmo, trčimo, tako da trčimo nos! Taki, tvoja strana, taki! Ti, taki, ti! Hvala biti igrač, pičko. Hvala biti igrač. Hvala biti igrač. Hvala biti igrač.
Ta strana, taki! Tako je, bravo, bravo. Znate li da pogreši? Bravo, bliže tamo, bliže. Sad treba ovo reći da me ovo isprati. Nemoj da buče pre. Gledaj, on će uvijek izmijeniti. Ja ne uvede Jovan. Mislite, trener pravi njih njihov posao. Ne to baće. Ne brini s tim, sve ste bilo. Idi tak, idi, idi tak. Bravo, ajmo Božo! Ajmo Božo sad, ajmo! Ode Božo! Ajde Božo! Ode Božo! Dobro! Dobro! Ne znam šta ne imaš pravi. Ne znam pravi za Božo. Bača, šta mi to igraš pravi? Pusti ovi. Tako je, tu kod te devet, kod devet, bravo. Bravo, bravo, to je, bravo, tiška brate, bravo. Ajmo naša! Ajmo, izađi, jedan, izađi. Možete ga otvori kapi. Bravo mali, bravo, bravo mali. Ubi dete, Bog je. Musi da pobi u ovdje. Zeše loptu, odigra na Bošu. Pustinu kontru. Vreme je budija da se novo odmore. Pustinu kontru. Moški isprati ovaj, kubura isprati na drugoj štatini. Vreme je da se malo odmore. Dobro šanje. A treći isprekid, treći isprekid. Prekid ovaj, ovaj da. To ima još, da te malo kasnije. Ovo je pola polu vremena, Rik je ošaj palo. Nikola, šta nas izjebo su, izjebo nas koji hoće, što mi ne damo voli. To ti je pravilno futbol, pa ja sam stavio svih vas. Daš gol i onda možeš smutiti na kuću kurac. Onda sudija navija za tebe. Teško je kad je jedna, onda ovdje. Ti bolji, daš golove. Mi da smo pobro vremeni golove, bilo bi sad šest. Koliko mi vodi? Tri. A, izvim. Ovi kaže za jedinstvo, Mićo, trenero, šta je njihovi trener jedinstva? Što ste vi radili, što ste se razbili tu pol vreme, da? Igrom, pazi, namjesto je igru, uranu šta, pičku materi, stavio i stjerao sve na centar i to po 30 za njih. A zato kad si moj? Ne možeš ti to, možeš imaš i igrače i sve da bi to napravio. Tako je, ne možeš ti sprovesti ako ti igraš kuda. Gdje igra i gdje te nisam sledeći? To je dobra ekipa. On je još gaja nada, on će idio na prvo mjesto. A, jer sad su izgubili. Ne, to vezi. Bravo, mali, igraj. Bravo, mali, prošla. Da vidio sam. Da, mali, gazi, gazi, gazi. Da, ti. Pa, mali, gazi. U što su? Dobro je, dobro je. Dobro su. Dobro je, vrati se, Turo. Ajmo naš, ajmo Turic. Ajmo još jedan. Vaša, teko, ne. Dobro je. Ajde, mali, da ne izgubiš tu vodu. A
Trenero, tako je više na njih pitka i smatena. Sad se zajebao je, nije ovo trenik, ovo je tako. Kako nis bio 16? Ajde, Stevo! Ja onda ne bi svirao. Pa ne. Pa morao bi gore ovamo, nije svirao. Pa jebi ga, ajde, mani se, dobro. Ušte proboj direkto! Sad će ga petak. Nek ostane ovako. Ma na terni kao ptiče. Ovo se smiri kad umre. Ej, dite su ovaj. Di će Dejan guža? Di će on guža? Pa staće, mislim da ima četvorica ovdje, neće ostati. Staće da. Jedan gulovak. Samo nek ide, nek se naguži to. Sam to. Evo na odbijenu. Uđi gulovak. Uđi Grujo! Grujo na penal! Uvijek! Da malo! Bravo, bravo, vratite nazad! Da, je to ja! Dobro je! Tu, slup! Zeki, ne dalje! Bog, njegu, te ovaj radi! Bravo, bravo! Zakuca je! Valja, valja! Valja! Ovaj će dobit pedal. Čuva je, okreći. Tako je, nema duha, ti samo moj. Aj, osmi ti loptu, tako. Bravo, moji. Pazi tako. Jače, jače. Dobro je, dobro je, dobro je. Bravo! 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 Bravo
reći, gospodju, morate trener reći, a ja kažem. Ako, sad ću čas. Gospodinu Rafa. Dok ne dođe Rafa, ne, to je taj, ali ne, gospodinu. On je bilo, na klavi je pao. Mi smo teo da blokira, pa... To je dobro, da to valjda pobeda. Ko izgubio od reda od izbidača. Ali da. Dok ne gleda doktore, sad idem i kada malo voda pije. Ne vidjeti! Primite, ne možete imati vodu, znam. Žive vam vole u gradsku. Što nisi kupio vodu? Što nisi kupio, uzimaš tuđu vodu. A to je da igrače. Znam, ti bilo imaš penziju 50.000 i otimaš vodu. A ne, nego mator čovjek uzima dečinu vodu. Da pije. Idem sad da sedem tamo. Ne, idi napolje. Sad može i napolje. Kako? A, da. Pa ne, koliko još ima? 15 minuta. Ne može volat da biti sakrimi. Mićo! Vidio! Šta? Ne, da šuti prebroj sad. Ej, ne neću ovaj. Sad. Lako pivo da opizim. Sad tako ne, doj. Boske, brate, boske. Doj. Boske, brate. Boske, brate. Ma ne svira, i treba svira sad. Svira što hoće. Ja svire kraj. Ne kraj. Da ti još je sam. Ne je bravo. Dobro nije. Bravo, dete. Još gore je kada je malo. Bravo, deki. Bravo, deki. Bravo, deki. Pati, golmane, šta rade? Ne može driblo. Ako bude driblo... Sad je promašio, sredo. Da. Čuvaj da ga kluje. A možda i to da bude. Evo ga povuda. Ajde, kluje, danas je odigram momačku. Treba se svima tući. To ni jedan od ovih ne bude. Da je igra. Ni jedan. To je samo on je okrivo. Tako, deku, sad ti drži. Bravo, golmane! Bravo, Bosno! Ajmo, gdje. Ne crci, di ćeš naprijed? Tu igraš s Dejanom. Ajde, Boga, Bosno! Ja bih izgledao da. Bravo, Gojko! Ovaj male potlice je najgrižan. Na to što se oče. Ovaj mali igrok. Ništa vidio, žela mu je koncentracije. Ajde, prijatelj. Hvala na posle. Ajde. Ćao, Mićo.
I smo ga pitali, ali možda bi doći u sedmi. Ima i ograničen broj. I onda... Pa i drug gde ima jedno. Pa znam, ali... Pa kog ja? Alo. Ko te zove? Meni mi. 4-1 za nas. Moj sin nije rekao da će mi spasiti. Ne, da. Bravo, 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 Beti! Ovo je nevište negde pamet. A umeo sve. Lisice! Tebe koji gura, da umeo. No, djebi ti lisice. Ti izgubit ćemo. Pa dobro. Pa dobro, on je to vraćao. On je to vraćao. Jeste šanši nisam. To je glasno. Bravo, mali! Pa ne znam što ga izvodi, ali pa dobro, može, ne može. Treba je kapitena da odmah. Dete može. Kapitena treba da ga malo... Evo, 12 minuta. Evo, tako je. 15. Ima 12 minuta. Mi smo kasnije počeli. A koliko su dje ovo? Minut, bilo je više. Ali ne može tako da prođete. Pa dobro. Vale, koji je rezultat? Vale. Pa to je ovdje radi isto, nisi svirali. Evo ga! Tako je! Ajde tako! Ajde! Ajde! Tako je! Nagovaraš te dete na zlo! Dobro je, dobro je! Ajde, nemojte se svađati! Lako! Leđa! Tako je, bravo Vojko, bravo Vojko! Bravo Vojko! Ne, ovo je zasvan! Druga! Tako je, Dejan. To je to. Ali vidi, ovaj mu prišao igrač da odigraju, da je odigrao, onda nek ide. Da.
može više. Dosta mu. Sad više, u četiri jedan. Bravo, bravo ste. Hajde, hajde! Treba vrati se. Daj, da ostavi Dejan. Da ti kažem, njihov ovaj klinac mi se dopada strašno. 17. Plan, tu na sredinu. A, je pete, Dejane, u dupe, ti kubura, ti bor. Ne može on tu proti, Dejane. Dobro. Uračno nema i lako nogu, viš kako je podmet. Vidiš? Ajde, ne žuri! Tako je. Daj zuse, da ide pak drci. Daj štiri. Nerajte i da napravim. Igre je tako do kraja. A pogreš uve još. Kuti! Sad treba da legne za njih. Ja hoću da mu dam da gol da probija legi. Što sad meni, on? Što ovaj znači? Što ovaj znači sad? Ne odmori Dejan, ne uvede. Pa nema ve. Dejan je odmjetan. Od uvo malo. Uvaj, ima vremena. Za njega treba tako se zezano. I onda je tako pričali da treba. Mi bolje igramo Bastila i Bastila. Pa mi na strani nemamo pored. Jače! Treba da igramo. Tako, pošto je! Mi napravimo da ne kažemo. Boske! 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 Stuji! Evo, nema, bravo! Neće imaš! Bravo, majka! Bravo, majka! Bravo! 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 Samo Boške je mogao da vrati. I nije mogao da vrati. Dobro je. 4-1 je pa. Sad je sve opravno. Da. Je bilo opravno da je 1-1. Pa normalno. Onda bi ga pojel. Ko je to kontinu? Dobro. Boške, umori. Tu je svijeli kraj. Dobar je za mene. Mori, kaj, nima se zvuka. Dobro je, zustavili smo tu. Dobro je, to je ovo. Ajde, Boske, ajde, Boske. Ajde, da. Skroz kubura, skroz kubura! Jebenu! Bravo, Rozi! Mićo! Thank you.
To si ti Mici dao da ga ne smijem. Mi evo još se igram u Golubinicu. 4-1 za nas. Da, ajde. Izgubili 3-2. A jebe. Bravo Drske! Bravo Drske! Ajde, ajde sad, sam, sam je. Ne mora to je drugo. A da mora, ali ja mu ne. A mora da upiše. Ma, ne mora da upiše karton. A mora da traži i ne mora da izađe. Daj gruj, Grujo! Šuti, Grujo! Stevo, Boske igra! Boske, da Stevo! Aj, mali oče još šuti. Pusti ga, Stevo! Nije daleko, šuti, Boske! Bravo, Boske, bravo! Bravo, mali! Treba dati Boske tu ovo. A dobro. Puta, puta. Vidio je da ne može, sad nek probati. Vidio da ne može, neće drugi put užeti. Jel? Neko 0-0, to uzme kada tako uradi. To treba kraj, molim te. Tako da ti izvijete. Bravo, bravo. Leđa, leđa! A, Boske! Boske, bre! Leđa! Boske se sad zajebao. Hoću ja dribla, ko na malo put. Bravo, Boske! Ko je? Pa ih, ne znam za koga. Nemoj se varati, Boske, za sada. Pusti ih. Od onog gola, kako je ispratio, kad je podigno u Bravo naši! Kad je repriziraš? Sutra. Ha? Sutra u 10. U 9? U 10 uveče. A u 9, pa znam da sam gledao. Ali mislim da će ići...